Rekao sam više puta na više mesta šta mislim da je učinilo to da Pirot bude uspešniji grad. Tigar Tires je velika investicija Tigra Tiresa koja je zaposlila direktno, ali i veliki broj indirektno ljude. Dakle, oni koji su gradili, oni koji sada snabdevaju Tigar Tires hranom, transportom, 30 kamiona dnevno minimum uđe dnevno u Pirot. Oni koji su gradili magazinski prostor, znači mnogo guma je smešteno u Pirotu i van, oni moraju da imaju čuvare, obezbeđenje, ljude koji upravljaju time. Oni koji izrađuju rezervne alate, opremu za Tigar Tires, kao što je ona mala francuska fabrika koju smo obišli, ŽLB, kako se zove, pa The Company, pa Alatnice Krstić i tako dalje, tako dalje. Znači, on je direktnim i indirektnim investicijama učinio mnogo za Pirot. Druga velika stvar jeste Koridor 10. Mnogo građevinske operative je našlo posao na Koridoru 10. I pored Koridora 10, stanodavci, nadzor, građevinci, ljudi koji imaju mašine, takođe ugostitelji i tako dalje. Tigar Tires, Koridor 10 i veliki broj turista sa strane su potpuno oživili ugostiteljsku ponudu Pirota. Hotel, restorani, smešteni kapaciteti i tako dalje i tako dalje. I četvrti faktor, namjerno ću ga staviti na četvrto mesto, da ne kaže neko da ga stavljam na prvo pretenciozno, jeste lokalna samouprava. Svojim aktivnostima u smislu radova na infrastrukturi, mi svake godine upumpamo nekoliko miliona eura kroz radove. To takođe doprinosi da je operativa zauzeta, da ljudi primaju platu i u operativi da se to posle troši u ugostiteljskim objektima. Drugo, povećavamo kvalitet života i rejting Pirota. Činimo ga atraktivnijim za poslovanje, življenje i turizam kroz bazen, kroz turističke atrakcije na Staroj planini itd. itd. Znači, to su četiri faktora koji su dala u tom nekom miksu dobre rezultate. Sljedeća tema o kojoj želim da govorimo je vaše nastojanje da izvučete, tako kažem, pare koje nisu pirotske. Ja ću morati premijera pokojnog Zorana Đinđića da citiram u dve stvari. Jedna je Prokletavlje, mislio sam da time poentiram na kraju, ali ću reći, kad je bio tu u Domu kulture, jedna je Prokletavlje i druga, prosto je bio ljut i rekao, šta vi hoćete kad imate dva, tri projekta? Sećate se toga kad je rekao? Ako se ne sećam, pa to je moj light motiv čitave ove priče, da smo od Prokletavlje i Turske kasabe napravili Pirot kao mali evropski grad. I ja mislim da je najveća stvar, ako mogu tako da ocenim i ako se slažem sa, ako se složite i ako se ljudi slože, da je najveći problem bio da preobratimo svest kod ljudi, jer mi smo u pre 15-20 godina imali situaciju da se ljude negativno izražavaju o svom gradu, da kritikuju svoj grad, da kažu da ne postoji ništa, da je crna rupa i tako dalje, tako dalje, a sad se hvale svojim gradom. To je za mene veliki preobražaj. Kad neko dođe sa strane, čuo sam puno Piroćanaca, dođi da ti pokažem kej, dođi da vidiš kakav bazen imamo, dođi da vidiš kako smo obnovili Tvrđavu, kakav je lep park, dođi da vidiš kako smo uradili nove ulice, ne znam, Adrenalin park, teretana na otvorenom, novi most i tako dalje. Ta promena svesti i ta promena gledanja na svoj grad je za mene najveći uspeh za ovih 15 godina. I tačno je, evo, da odgovorim na vaše pitanje, da smo mi u početku uopšte bili u problemu od koga da tražimo novac, za šta da tražimo novac i na osnovu čega da tražimo novac. A sada znamo kako, učestvujemo u mnogim projektima. Mi smo trenutno u fazi izrade 70-ak projekata. Radi se projektna dokumentacija za 70-ak projekata. Mogu da vam pročitam sve koji su. I to će uslediti da u nekim narednim godinama, 2019. i 2020. ekonomske aktivnosti takođe budu žive. Pirot je tu povukao, da tako kažem. Ja sećam, tu na početku vašeg vremena, vi ste pominjali projekte. Kasnije smo svi mi razumeli šta to znači. Ako se nešto radi i ako se negde aplicira, onda oni kažu kamo da vidimo šta imate. Tako je. Evo, ja ću, evo, našao sam da vam kažem nekoliko. Naprimjer, javna nabavka za projektnu dokumentaciju čija je izrada u toku je za Trg pirotskih ratnika. Dakle, onaj deo između Belog i Crvenog trga. A to je pogled u budućnost. Koji nije urađen. Za industrijsku zonu 2, dakle, kod Vašarišta Novog, odnosno ranije na zaobilaznici, želimo da uradimo vodovod, kanalizaciju, pristupne puteve, struju i tako dalje.
za, šta da kažem, za logistički centar industrijsku zonu, znači tu radimo jedan deo projektne dokumentacije, za brojne ulice, 46. divizija, Birlovački put, Hajduk, Veljko, šesti kolosek, uređenje trotoara, javna rasveta, uređenje parking prostora u ulici Vojvode Momčila kod tvrđave Kalea, dakle to je ono dijagonalno od benzinske stanice Lukoil, za uređenje dvorišta i parking prostora u ulici Save Kovačevića, za uređenje dvorišta i parking prostora u ulici Branka Radičevića i za okruga. Iza okruga i osnovne škole Vuk Karadžić. Dakle, razmišljamo o nedostajućem parking prostoru. Tu hoćemo da uradimo i parter i eventualno konačno neku platformu za uređenje fasada u drugim delovima grada, za uređenje keja pored Nišave, nizvodno od mosta Gazela. Sve su to novi projekti za adaptaciju čitonice Narodne biblioteke, za projekat za sređivanje doma vojske, projekat u ovom trenutku priprema za javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za novu zgradu hitne pomoći. Traži se lokacija za izradu novog poligona. Razmišlja se o prostoru preko puta bazena, za otvoreni bazen, za nove sadržaje itd. itd. Za potpunu generalnu rekonstrukciju balon hale kod mlekarske škole. Bravo. Vi ste mi dali 1000 vesti. Za mnogo ulica koje mogu ovde da vam pokažem, za uređenje dvorište i za U-banke, za uređenje dvorište i parkinga u naselju Kale i tako dalje, tako dalje. Rekao sam vam 70 projekata trenutno je u izradi. Dobro, ovo je fenomenalna stvar. Za 4 faze nastavka kanala Rogoz. Ne mogu sve ni da se setim iz glave. Da, naravno. Vi imate sajt. Jer to stoji na sajtu. Zašto ne okačujete to da Piroćanci gledaju? Pa, dok slušamo ovo, ja se lepo osjećam. Za sve javne nabavke koje su... Za javne nabavke, ali ovo za projekt. Određene sredstva dobijate od nekih ministarstava, sad se sve češće pominja ova kancelarija, što je dobro, i naravno mislim da smo prvaci države kada su IPA projekti u pitanju. Da, sa kancelarijom za javno ulaganja sarađujemo dobro. Rekonstruisana je škola 8. septembar i nastavit će se radovi tamo koji su dogovoreni. Ako setite, kad je bio predsednik Vučić, rekli smo da će se doraditi toaleti, deo fasade i deo dvorišta. I projektna dokumentacija za to spremna, to će se raditi. Rekonstruisana je škola Mladost, ali onda smo se dogovorili da ćemo uraditi i sportsku salu za školu Mladost, što je fenomenalna stvar. Izrađujemo projektnu dokumentaciju za to. Izrađena je projektna dokumentacija, objavljena javna nabavka i završena. Ja mislim da će se ovih dana objaviti koji je izvođač radova za osnovnu školu Sveti Sava. Preko 1.000.000 i ne znam koliko hiljada eura će se uložiti u tu školu. Čekamo dozvolu za raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju kompletnog gimnazije. Radimo... Ugrejanje je fenomenalna stvar takođe, 8. septembra. To je sad što sam rekao, radimo sa Kancelarijom za javno ulaganje. Da. Vi ste više puta, ja još uvijek nisam, ali obići ću to i sa vama i ja, sa medijima, uređenje kanala Rogoz, to takođe radimo sa Kancelarijom za javno ulaganje, negde oko 560 metara se radi. Pa koliko pare kancelarija dala nam od? Vi kako nabrojaste? Pa dosta. Dosta pare. I radit ćemo projektnu dokumentaciju za staru školu Vuka Karadžića. Čekamo da se objavi lista za to da možemo da radimo projektnu dokumentaciju za pedagošku školu, da se rekonstruiše i pedagoška škola, pa možda u nastavku i srednja stručna škola. Odvojili smo novac za projektnu dokumentaciju i već su obišli neki koji će verovatno dati ponudu, nadam se da hoće projektanti za uređenje bolnice. Još dosta para ćemo u narednom periodu odvojiti za projektovanje unutrašnje rekonstrukcije bolnice. Malo sam rekao za Rogoz šta se radi 560 metara i rekao sam još 4 faze, dakle do kraja naše nadležnosti sa kanalom Rogoz ćemo raditi. Radimo dvorište osnovne škole Dušan Radović sa Ministarstvom privrede. Pre neki dan sam se čuo sa pomoćnicom ministra privrede oko novog konkursa, pošto smo kandidovali ulicu 7. juli za potpunu rekonstrukciju i očekujemo da sa njima to radimo. Oni su mi rekli da o tome prvo treba da odlučuje EIB, dakle Evropska investiciona banka, da će to biti krajem septembra i da će se vjerojatno odluka doneti krajem oktobra. Ja sam pomoćnici ministra Biljane Žarković, sa kojim imamo dobru saradnju, rekao da je to za nas kasno. Jer mi bi, pa zaista, mi bi volili da ulicu 7. juli uradimo ove godine.
i da bi bilo možda dobro da mi razgovaramo sa Evropskom investicionom bankom i sa Ministarstvom privrede šta bi radili naredne godine. Da, bravo. Jer ako mi ne uradimo sad u ulicu 7. juli gde je naše učešće negde oko 16 miliona dinara, onda će nam 16 miliona dinara ostati neutrošeno u budžetu. Da. Neću da pominjem po ovom poslednjem pozivu gde se sve šta radi, zna se kada je IPA program u pitanju, ali vi ste dali jednu izjavu koju ste, Boga me, uneli, makar sam se ja osjećao lepo, najavu za projekte koje pripremate za sledeći poziv. Pa za sledeći poziv smo kandidovali taj spisak je odličan. Nastavak radova na Kaleu, da tamo tvrđavu učinimo sadržajnijom. A verovatno ste primetili da sam najavljivao, a onda malo o tome čutao o razvoju IT sektora. Da. To je takođe sa moje strane namerno urađeno zato što smo to kandidovali u fondu prekogranične saradnje. Dakle, mi smo odvojili novac u budžetu 2,5 miliona dinara za izradu strategije za razvoj IT sektora u Pirotu, a onda sam ja razmislio da je to možda dobar projekat da ga kandidujemo u fondu prekogranične saradnje i da iz toga izvučemo više novca, 2,5 miliona dinara je 20.000 eura, a mi smo kandidovali 120.000 eura. Da imamo za strategiju, ali da imamo i za obuke koje su preko potrebne ljudima koji žele da rade u IT sektoru. I to obuke za postojeći kadar, obuke za kadar koji treba da se prekvalifikuje i usavrši, da stekne dodatna znanja, i obuke, a čini mi se da to mnogi zanemaruju, za ljude koji predaju te predmete u školama. Njihovo znanje takođe treba da podignemo. Uspostavili smo dobru saradnju sa matematičkom gimnazijom u Montani iz Bugarske. Nadam se da će taj projekat dobiti podršku, saglasnost, to ćemo videti negde u septembru od strane Evropske unije i da ćemo ga sprovoditi naredne dve godine. Turistička organizacija takođe ima neke svoje projekte, Dom kulture takođe, sportski centar takođe. Vidjet ćemo u tamo negde u septembru ili možda u oktobru šta ćemo dobiti od novih IPA projekata. Još jedan deo koji se takođe odnosi na projekte je sve ono što rade javna preduzeća. Vodovod i kanalizacija u ovom trenutku je baš, odnosno u ovom trenutku već posljednje godina u velikim radovima. Toplana je završila veoma značajne poslove, još malo pa više dima, neće biti zimi kada je u pitanju grejanje, tako da i to treba pomenuti i čekamo ono što će biti istorijsko. Vi ste rekli da će Pirot onda biti zeleni grad, da konačno dobijemo i fabriku za prečišćavanje vode. Da, pa sad nešto pričamo što je trenutno, nešto je najavljeno. Da, tako, pomenuo sam jedno i drugo, a vi zaokružite. Pa svako javno preduzeće ima aktivnosti koje sprovodi po planu i programu. Evo, jutro su mi izvestili direktor vodovoda da se završila Jastrebačka ulica što se tiče promene vodovodne mreže, da je pre izvesnog vremena završen jedan krak u Poljskoj Žani od crkve prema putu Pirot-Dimitrovgrad i da sad tamo treba da potpuno preasfaltiramo put, kao što ćemo potpuno preasfaltirati i Jastrebašku ulicu. Da su sledeće ulice koje će vodovod raditi Prvomajska ulica, deo Partizanske ulice i ulica Živojina Nikolića Brke, pa ćemo postoje takođe to preasfaltirati. Dakle, uhvatili smo neki ritam da vodovod menja cevi, a da posle toga uradimo potpuno novi asfalt. I za nekoliko godine unazad što to radi, kako to radimo, veliki broj, veliki procenat vodovodne mreže je promenjen. A ako se setite i te moje čuvene 2003. godine, ja sam rekao da ćemo sve azbestne cevi u gradu promeniti. I evo, blizu smo toga. Blizu smo cilja. Što se tiče obuhvata kanalizacije, mislim da smo u gornjem vrhu, ne znam tačno podatke, ali sigurno sam među prva tri grada u Srbiji po obuhvatu kanalizacije, ne samo za grad, nego i za sela. Dakle, uveli smo kanalizaciju u Poljsku Vržanu, u Krupac, sada se radi izvor, pa će biti Berilovac, napravili smo dva mala postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda kod Krupca i kod izvora, proširili smo kanalizaciju na Knjaževačku ulicu, na mnogi druge ulice koje nisu imali i preko 97% stanovništva živeće kad uradimo Berilovac na prostoru koji ima sigurno snabdevanje vodom i kanalizaciju. Ostaće nam dva velika sela, tačno jedno veće, Temska bez kanalizacije i možda sela na kružnom putu manja, ali će biti i to. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda je veliki zahvat, 10 miliona eura, preko 10 miliona eura.
Za ovu godinu je predviđeno da se radi studija izvodljivosti i to rade Nemci preko KfW banke. Za sledeću godinu je predviđeno potpisivanje ugovora i objavljivanje javne nabavke. Ja se iskreno nadam da ćemo to sledeću godinu raditi. Ali to ne zavisi samo od nas, zavisi i od KfW banke, od nemačke podrške i naravno od nadležnih, ministarstva. Trenutno se radi iz programa KfW crpna stanica Berilovac, ulaganje je negde oko 1.000.000 eura. Mi smo uložili i u dosta kupovinu nove opreme za vodovod, nove cisterne, novi kanal džetovi za čišćenje slivnika i tako dalje. Možda smo malo pravili paralelu vodovod i direkcija sa svojim radovima, da se osvrnemo i na to planu. Mi nismo obnovili, ja to ističem, nismo obnovili toplofikaciju grada. Mi smo izgradili novu toplofikaciju grada. Imali ste stare cevi, sad imate predizolovane cevi, znači cevi sa izolacijom, imate nove podstanice, imate novu energanu.